Dobro veče, dragi gledalci, dobro vam noć. Četvrtak veče. Večeras padaju maske u zadruzi. Večeras gledamo videoklipove, videosnimke. Sve ono što vi znate, a oni jedni od drugih kriju. Na portalu pin.rs imamo ekskluzivnu vest. Na portalu pin.rs ovog trenutka pogledajte i pročitajte tajne poruke koje je Uroš Ćertić slao Aleksandri Nikolić. Dobro ste me čuli. Crno na belo, sve poruke su na portalu u ovog trenutka. Ostaćete u šoku, jer ovo niko nije očekivao. Portal pink.rs odmah sada. Tajne poruke. Ja kad sam čitao, nije mi bilo dobro. Dobro veče. Kako ste? Ste dobro? Da. Dobro. Dobro večer svim gledaocima i vama, dragi moji zadrugari. Ste dobro? Večeras padaju maske u zadruzi. Jeste svi za stolom? Ne, Milica nije. Odmah da dođe za sto. Milica nije došla ovdje da želi, da ne želi. Gde vođa? Ili ko će već? Spavat će se. Ovog trenutka da dođe za sto. Kada ume da se bije, ume i da sedi za stolom. Večeras gledamo videoklipove, videosnimke. Posle četvrtka nikada više ne bude isto u zadruzi ništa, to odlično znate. I ja tako 10 mjeseci pričam i upravo sam uvek. Ali niko da shvati. Šta se sad Brendon svađa sa njom? Naravno, Brendon ide. Ne, nego ona neće. Brendone! Milice, odmah da dođeš za sto. Milice, moraš dođeš za sto. Ne može tako. Prebila si devojku i nećeš da dođe za sto, ne razumem te. Nema to baby face ponašanje. Molim te, dođi za sto. Zastupaj sebe, ajde. Okej. Daćemo Milici nekoliko minuta da se spremi da dođe za sto. Milica odlično zna kakav ugovor je potpisala, kao svi vi što ste potpisali. Ona je obavezna da sedi ovdje za stolom večeras. Kao i svi vi što sedite. Ne pita ni Miljana, niko ni Miljanu da li nešto boli, niti Zoricu, niti bilo koga. Pa ne, pa to... Pa zubi, kažeš, mnogo košta, nedeljni, tronedeljni, da. To ću da čujem. Hajde da imamo prvi klip za večeras u miru, da ga saslušamo, pa ćemo onda komentarisati. Tiše. Prekinite s pričom. Slušaj, ti si mi danas rekla. Ja... Ti si mi tu se rekla. Prvo da vidim. A šta to? Evo da krenemo. Da krenemo od sinoć. Šta se dešava? Čekaj, nemoj... Nemoj mi se približava pust nama, čoče. Neće slučajno što te poljubiti usta, ne želim to. Kapiraš? Ne razumijem. Ja ti pričam sad o tvom životu, o tebi, ti mene ne slušaš. Ali kako hoćeš, ako hoćeš da budeš, ne znam. Jaj. Nemoj mi se približavati ustama, čovječe. Bolesno. Ali ti sam tako. A nemoj me ljubiti. Sačekaj. O čemu pričaš? Sad si rekao da nećeš sa mnom ništa da imaš, da te ne interesuje, da hoćeš da budeš sa mnom okej odnos. Prije sat vremena rekla drugačije. Prije 5 sati danas rekla opet drugačije. Danas kad smo se probudili rekla opet drugačije. Sinoć si rekla drugačije. Jutro si rekla drugačije. Ne zavisi ništa od mene, sve zavisi od tebe. Ti nećeš da budeš sa mnom. Iako nastavimo ovako da se družimo, iako prođe vreme, nećeš da budeš sa mnom. Ja to znam. A što da sad mene hvataš kao na foru neku da bi ja tebi rekao, ej, hoću maljke, ovako, onako... Ženo, ti nemaš pojma šta ti hoćeš kao prvo. Zalandera. Tebi je sad lijepo. Zalandera na 100%. Ali će, bit ćeš najbolja. Moguća ikad. Šalim se. Kapi. Kako ne kapiraš? Ženo, pusti stani. Ženo, ej, pusti stani, ustani. Ti. Ja. Ti. Svojim ulazkom odnio se sa mnom. Svojim ulazkom u odnosu sa mnom dobiješ epitet osobe
koja je faktički okrenila leđa osobu koja je bila uz tebe dok se ti borila za život. A ta je osoba neko prema, prema ti i te kako imaš neke emocije. Ja to znam. Ne imaš kao možda prema meni, ali imaš i te kako. A poznavajući mene i moju ličnost i moj karakter i kakav sam ja kao osoba, ti znaš kakav sam ja. Ja neke stvari koje mogu promijeniti, promijenio sam i donekle neke koje ne mogu, neće ih vjerovatno nikad promijeniti. I ti samo u svoju glavu moraš biti svjestan nekih stvari. Nemaš ti desno i lijevo. Nemaš ti tu puno, o čemu, kako da to objasnim, tu su neke stvari koje ću, moraš shvatiti šta god da budeš imala sa mnom. Posle bilo čega sa mnom. Ma, kad bi imala jedan poljubac ma u obrazi sa bilo kom, izvini, jedan poljubac u obrazi sa bilo kom osobom, sa tom osobom, na primjer, ti si ugasla. Emo što ću te ja, znači, znači, mene bi bolio, znači, sprdo bi se tako, upravio bi cirkus i s tobom, i sa svima. Znači, svaki dan bi učio što, znači, i što mislim i što ne mislim, pod broj jedan. Pod broj dva, napolju i sama znaš, ako ti nešto ostavljaš, a radi te tvoje, da kažemo što ti govoriš, u babo koju ti pričaš i jedan dan je tako. Ja pričam da mene neke stvari nisu potpuno prošle. Znači ti ne osjećaš emocije, nemaš emocije prema meni. Ne, ja nisam rekao da nemam emocije prema tebe. Ne voliš me. Ja nisam rekao da nemam emocije. Pitam te, ono ne voliš jer nemaš emocije. Da voliš ti mene? Da. Pa kako onda možeš sad reći da je Maja sve u pravu? Zato što se spredam da vidim kako ćeš da reaguješ. A ti kao mene da ne poznaješ. Ne da te ne poznam, nego ne vjerujem. Ok, onda ja mogu što god tebi kažem, neću spredam se. Ja volim te. Najviše na svijetu. Spaljam se, sam sam htio da vidiš kako je dobro i da krenem još. Ne, pa pitam te. Pa evo, ja kažem. Sad šta god kažem za čut, da ću postati reći spaljam se. Pa pitam te. Pa evo, kažem. Svaki dan mijenjaš mišljenje po 10 puta. I lomiš se u glavi. A još nisi ni vidjela neke stvari. Još ne znaš ni kako ćeš se osjećati. I šta će biti. A ja da gatam, ćeš ti se ovako ponašati za 10 dana, kako se neko pojavi i nakon dolaska tog nekog će te doći. A jel znaš ti šta hoćeš? Čuješ? Ja trenutno želim s tobom da budemo, ne imamo ovoga odnos. Imaćemo ga za uvijek. E, da li je to izvodljivo? Što? Pa ne znam. Trenutno jeste. Što smo tek došli, da li je izvodljivo? Šta? Pa iz više razloga. Iz koga? Hoće ti biti normalno da imaš ovakav odnos sa mnom, a da je dečko koji je s tobom već koliko vremena jeste? Neće, imat ću... Kako će, šta? Poštovanje prema tebi kad te vidim normalno. Pa onda nećemo imati ovakav odnos. Pa da. Ali ostaće isti u smislu da ću imati poštovanje prema tebi, da se neću svađati sa tobom. No, nemamo se li ti razloga svađati? Ti ja se baš nemamo razloga svađati. Ti ja bi se imao jedini razlog da se svađamo. Da se desi to što se treba desiti, pričam ti ovo. Jedva čekam. E, to? Da se desi posle tog da ti kažeš, ej, mene ta priča više ne interesuje, mene samo interesuje Zola, ej, ja i ti, nešto se desi između nas dvoje, ej, onda tebi, sasvim slučajno čvakne, nije mi to trebalo, idem ponovo na ovan. Ej, onda kriče pakao. Pakao. Svaki dan. Samo me možeš ubiti. Ili ja ili ti. Znaš kakav sam. A ovako nemamo razloga za svađu. Ni jednog jedinog. Niti si ti nefer prema meni, niti sam ja nefer prema tebi. Pričamo otvoreno. A ja još nisam krenuo pričati o nekim ozbiljnim stvarima s tobom, jer ti prvenstveno i ti pričaš ozbiljno, toliko samo u nekim momentima se otvoriš, pa se posle zatvoriš, pa budeš ovakva, pa budeš onakva, pa kažeš ovo, pa kažeš ono, a ništa u stvari nisi ne riješila, ni napravila, niti još pojma nemaš. Ne znaš da gdje sjediš. I gdje ti je dupe. A očekuješ od mene da ja tebi nešto već kažem unaprijed.
Ne pada mi na pamet. Odgovor mi, ako me voliš. Ženo, draga, ja ću tebe cijeli život voliti kao osobu, kao neku ženu s kojom sam provio toliko vremena i neku iskustvu s kojom sam provio s tobom. Ja znam da to nikada u životu neću provio. Jel imaš emocije prema meni? Ljubavne? Ne mogu reći da sam, ne imam ni blizu emocije koje sam imao. Zato što sam se jednostavno odvojio od tebe. Nemam nije prema tebi. Ja znam, ja to vidim. E, ajde da započnemo ovu noć sa pričom koja je obeležila prethodnih nekoliko dana, mogu slobodno reći i...